Ja najpre želim da kažem da građani Pirota piju dobru, kvalitetnu vodu i da ne treba da brinu o tome. Zbog toga smo ove nedelje došli na crpnu stanicu Berilos da održimo kolegijum direktora, a i da vidimo najnovije sisteme, pre svega mislim na SCADA sistem, na sistem koji upravlja vodom. Ovde sa ove crpne stanice se 132 litara u sekundi upumpava u vodosnabdevanje grada. Ovde, kao što ste mogli i vi da vidite, postoje 4 filtra za otklanjanje svake nečistoće iole, one u bukvalno mikročesticama, tako da građani Pirota piju zdravu, kvalitetnu vodu i vodovod Pirot je jedan od najboljih u Srbiji. Pored toga, nastavlja se osavremenjavanje vodosnabdevanja i nastavljamo akciju energetske efikasnosti i upravo iza nas možete da vidite jednu solarnu energanu od 150 kW koju smo finansirali zajedno grad i ministarstvo energetike i ona će negde uštediti, što se tiče crpne stanice Berilovac, oko 30% utroška za električnu energiju. Naša namera je da je to i dalje osavremenjavamo, kao što sam rekao, da i na crpnoj stanici Kavak, ali i na drugim mestima gde imamo veću potrošnju struje, takođe instaliramo solarne elektrane, jer svaka ušteda, umesto da plaćamo struju, ide u osavremenjavanje sistema. Ako je u pitanju vodovod, u osavremenjavanje vodovoda, ako je u pitanju komunalac za njih, ako je u pitanju sportski centar, a i to nameravamo za ulaganje u sport. Dakle, to nam je neka tendencija koju ćemo nastaviti i narednih godina. Na zgradi Doma kulture, na zgradi Doma vojske, na zgradi bazena, na zgradama škola, dakle sve je to u planu i prilagođavat ćemo se konkursima. Ovog puta konkurs koji je raspisalo Ministarstvo energetike traži gotove projekte i energetske pasoše. Mi za neke objekte imamo energetske pasoše, ali za neke objekte nemamo još uvijek projektnu dokumentaciju, tako da ćemo i pratiti naredne konkurse.